Šta je ovo? Dex, šta ti radiš tačno ovde? Brate, ja sam došao gledam film, ajde skloni se. Ajde, šta radiš? Ajde beži odavde, ubit će me lik, šta radiš? Ajde beži, nije ovo film, igram Fortnite u bioskopu, šta ti nije jasno, brate? Ajde bar najavi ono vlog, kao... Okej, neka me ubije ovaj majmun, daj se. Neka te ubije. I pozdrav svima ljudi, moj ime Dejan i ostali koji kao što vidite danas po prvi put, znači ja ne znam da li je ovo iko uradio, ali ja sam ovde u bioskopu i igram Fortnite. Sada se učitava game, znači ja ne znam da li ste ikada videli da je neko došao u bioskop, igrao Fortnite i izašao iz bioskopa i da, onda je došao Boki da gleda film. Si ladno morao da dođeš sad da gledaš film? Pa brate, ovaj termin mi odgovara. Aj samo izađi iz sale, znači izađi iz sale odmah, izađi. Dakle ljudi, ovo sam planirao jako dugo i sada je konačno došao dan kada sam došao. Inače, na kraju videa će biti jedna jako, jako važna informacija zbog koje morate ostati do kraja. Samo ću vam reći mali spoiler, uskoro ćemo igrati svi zajedno Fortnite na nekom događaju. Šta? Okej, previše sam rekao. Previše sam rekao za sad. Morate ovo pogledati na kraju, tako da eto. Ja sada moram da uzem i da igram game zašto nemam toliko vremena. Ono, ovaj čovjek je bukvalo došao i u sred gamea. U sred gamea si me prekinuo. Evo ti kamera, snimaj me, bar budi korist. Ljudi, znači samo da promenim skin, backpack, isto, to je to. Ajmo sada ovako ljudi, game ćemo naravno igrati solo, ali moramo prvo orange dance, da se iskušamo u ovom dance-u. Ne, to ćemo za neki drugi video. Okej, biramo solo, idemo accept, to je to ljudi. Kreće solo game, poželite mi sreću i obavezno ostavite subscribe ako još uvijek niste, postanite deo Rock Fama, nađe familiju na Balkanu. Ako do sada još uvijek niste ostavili subscribe, nema pojma šta čekate, pogledajte šta radimo. Igramo Fortnite u bioskopu, pa hajde da počnemo. I moje bukvalno omiljeno mjesto za skakanje je Fatal Field. Okej, ajde vidimo, znači Fatal ili Tilted. Recite mi sada svi u komentarima koje je vaše omiljeno mjesto, ali ja bukvalno stalno skačem Fatal, inače imam jako, jako malo mjesto za miša. Jeste bežični, možda bude malo kasnilo, tako da ukoliko se to bude desilo, previše ću da izređujem. Evo ga, idemo Fatal ljudi, hajde pokušamo 30.000 lajkova što se nalazimo ovdje i što cepimo Fortnite. Tako da hajde ovako. Ok, skačem ovdje, please budi čest, znači daj mi malo sreći u ovom Fortniteu. I me zezaš. Ok, bar smo imali ammo case koji stalo tu stoji. Imamo sve ovdje što nam treba. Medkit, lagano, ovo će nam trebati 100% kasnije. Ok, nijedan ve... Ok, shieldovi. 3 shielda za kasnije također. Ali ništa za sad, sad mi treba weapon ako mi dođe lik, brate, gotov sam, znači nemam. Ok, posljednja nada, u ovoj kućici uvek gore na vrhu ima chest. Molim te mi daj chest, please, znači samo to tražim. Oh! Dobre, konačno vrate, jel moguće? Ajde sad uzemo ovo ovde, imamo medkit, imamo pump, imamo rifle, tako da idemo lagano da iskidemo ovo. Brain dropal, oh, još jedan chest, pa to mi resi bre, slurp, ništa bolje od weapona, ali bar smo dobili slurp, inače imamo sada dosta healinga, imamo medkit, imamo slurp, imamo 3, 4 malo shielda, pa meni više ništa, ne treba za vin, ovo je moj game. Inače ako ste sada tu i hoćete da budete cool kao ja, imate ove majice dole u opisu, dexon.com/shop je mjesto gdje ih možete kupiti, ja čujem pucnjavu ovde, to nikad nije dobro, mislim da je lik tamo negdje ispred, ali samo da ne mogu razlišiti, evo ga, please, hit jedan, molim te hit, a ej, jako mi je loše, nisam navikao na ovo. A, to je to bre ljudi, prvi kill, znači idemo koliko itema imamo dole, znači ja sam sada stekovan, ako sada ne pobedim game, ako sada ne pobedim game ljudi, bit ću previše tiltovan, možemo uzeti, daj mi molite nešto bolje od Grey Rifle, nema ništa, chest, okej, ha, šta je ovo, o, jetpack, ljudi, ovo je nedavno izašlo, ne znam da ga, ajde uzet ću ga ipak, jer gled, ajde tamo da pokušamo da ga ubijemo. U stvari, ako ja sada budem pucao, mislim da ima ljudi u Saltiju. A ako ima ljudi u Saltiju, to 100% neće biti dobro jer ja nisam spreman za fight u Saltiju nikako. Fuck, fuck, pucaju se. Čuje mi? Ja u Saltiju. Da li da rašujemo? Idemo ra... Ne. Samo sekund. A, moram sada se susretati na ovo i da se maksimalno fokusiram, ne smijem da me vide ovo iz Saltija. Znači, ako me vide ljudi iz Saltija, ovo će biti užasno. Ne, bežim ja odavde, povlačim se, ne želim da ostanem bez glave. Želim da pobedim ovaj game, a smo blizu zone i kao što vidite, skroz se skuplja krug ka meni. Nik me gađa snajpira, molim te, nemoj da me pogodiš, brate, imaj milosti. A, gađa nas, ne sviđa mi se ovo nikako. Au, fuck, brate, samo da se ja povučem odavde što pre. Mislim da sam se kasno setio da se povlačim. Ovo mi se nikako ne sviđa. Ajte mi ništa od pametnih stvari ovde nemamo. Oh, shit. A, fuck, ovo nije lovo. Ovo nije dobro nikako, fuck. Samo ne želim da me neko pogodi sa grenade launcherom ovde, jer gotovo, nema me. Či RPG u facu i ja sam gotov. Hajde malo materijala dok smo ovde uspod da uzmemo, samo se nadam da me neko neće vidjeti. Da, evo ga, eno ga dole. Aaaa, čekaj, da li da ga pucam, čuće me ovde. Hajde, prvamo bilo šta. Znači, aim je užasan, ja ne mogu da aimujem, bukvalno ne vidim ništa, previše mi je čudo da se naviknem da gledam na ovolkom platnu. Ha, shit.
Ljudi, poželite mi sreću, ovo će sada poda... E, o tome vam pričam. A, pucam, znam sam. Bukvalo sada nisam uključio ovaj jetpack, tebi me video 100%. 100%, samo sekund. Samo sekund da se fokusiramo tačno ovo. Mene je samo jako, mene je baš jako brine što imam grey rifle. Kao što vidite, najgora puška u igrici još uvek. A njih 38, please, najbolje. OMG, plava MKL, moguće da sam ovoga sreća imao i zeleni tactical. Šta? Imamo i sniper, pa ja se stekovao od ova tri itema dole. Čekaj, šta? Imamo launchpad ovde. Lagano bežimo odavde, ljudi. Idemo skroz gore na ono tamo brdo. I ja se nadam da možemo nešto raditi. Samo želim kilove, znači ovo postaje dosadno, ljudi. 30 ljudi je živo, imam samo 1 kilo od početka. Oh, fuck. Imamo tačno ovde da se popnemo na planini. Znači, fight 100%, ljudi. Lik je gore. Ne, lik je gore. Imamo skroz nebeće njega. Sada i dance muzika kreće. Odmah. Idemo, ljudi, polako. Znači, ako nas sada vidi, to će biti loša. Neću se potruditi da me baš ne vidi. Ne, neko me puca, neko me video pored ovog lika. Ljudi, idemo sad, ne, evo ga dole. A, jetpack, molite me spasi. Ok, idemo polako. Daj mi taj kill. Dosta puta smo ga hitovali, ljudi. Nego, evo je gotovo, idemo. Kill, drugi po redu. Ovi tamo čovjek me pucao do zdole. Ne želim samo da umrem. Imamo 5 shielda, ljudi, ja trenutno drehtim, ne znam šta će od sebe, bukvalno. Moram da uzem ovaj shield, ne, razbio mi platformu, molim te, nemoj. Znači, ostavi mi život, jednom utrudu, u sebe, ovo je jako stresno, ljudi, ja ću umreti 100%, znači, nemam me posle ovog. Oh, shit, okej, ajde se healujemo sada. Sada smo na sigurnom, bar se nadam, ako mi ne dođe ovde neko i rašuje, 6 ljudi je živo, imamo 2 kila, ovo znači samo jedno, ovo znači pobeda, ljudi, kupimo, pobedili smo game i to je to, nema šta. Uvićeš malo materijala uz put, kao što ti imam 580. I evo ga lik! Ne, imamo sada high advantage. On iznad mene, ljudi. Ovo mi se nikako ne sviđa, ljudi. Znači, ako on sada siđe... Imamo još jednog iznad. Oh, fuck. Osjeću njih da se upiju i ja idem po drop. Znači, osjeću njih da se popiju. Ja ću ovdje da se krenu. Samo da me ne vide, molim. Znači, samo da me ne vide ovdje. Plitka, imali su fight, tako da kontam da nekih 50. Ne. Kaže me sniperom. Ima čak i RPG, ja to nemam. Molim te, daj mi tu šansu da ga ubijem. Okej, gaj to, evo ga. Gotov je, znači nema ga sam. Stop, pa, nisu on shot. Daj, gradi. To je to, imamo ga. Znači, cijelo smo 60 armora. Zona nas sližava, ali vas na svanje neće biti. Shotgun, okej, to je to. Kilo armor, polako, jedan, drugi shot. Treći shot, ima odnosno posto. Ne, nemoj se zagraditi, kuće, molim te. Daj mi da se ubijem, please. Daj mi hidove te, molim te. Molim te. Bolji god od sada, nema ga, 100%. Ja više ne znam ni sam šta da radim, znači on je izašao i na drugoj platformi. Aj, molim te, samo stani. Znači, liče, stani da te ubijem, bit će ti lakši život sa ovim, poveruj ovo. Ok, gotove sad, nema ga. Ode bre, znači, kraj! Kraj pri, treći kill, lik je uništen, nismo uzeli hit. Ok, sada mi je jetpack spasao život. Ajmo ljudi, znači ne mogu više. Idemo gore trampolinom, idemo da prvo čekamo ga tu. Znači 100% on ovde, samo moram izvediti ceo teren. Dole ga nema, nigde nema. Ovo je tu neka platforma koju ja nisam izgradio. Ovo mi tu baš čudno izgleda. Znači 100% je ili ovde ispod, ili se krije negde ga ja ne vidim. Samo da ne bude pušnik ili tako nešto. Ako je pušnik, brate, znači jako ću da izradio. Oh my god. Ok, hajde tamo da pogledimo ovo. Tamo nije sigurno. Da vidimo da li ovdje ima nešto. Ne, nema ni ovdje ničeg, brate, hajde. Fuck! Ne, sam sebe sam pogodio. Krene i glačar. Ako mi sada dođe, nema me. Znači, sada me nema, ljudi, 100%. Daj ove shieldove brzo. Daj da se healujem ovdje. Imamo fireplace. Molim te. Znači, nemoj da umrem sada. Samo da želim da umrem. To je to. O, je li retoč? Mislim da ga čujem. Ne, dole će desno to. Okej, faj. Molim te samo da uzem ovaj vid. Meni je, 80%. Da li je moguće da sam ja upravo pobedio Game Fortnite-a u Cineplexu? Ne, ovo nije realno. Ovo što sada vidim na ekranu, 100% nije realno, druže, šta je ovo? Je li moguće da sam uspio? Jedino što ja sada od tebe želim, jeste mi čestito što sam pobedio game u Cineplexu. Imali smo 5 kilova. Lagano. Sada ide iznenađenje o kojem sam vam pričao, ljudi. Dakle ovako, pravimo događaj gde ću ja igrati Fortnite, a vi ćete svi moći da budete tu sa mnom.
da navijate, da igramo zajedno. Obavezno napravite vreme da dođete jer verujte mi, ovaj event ne želite da propustite. Kidaćemo vinove, bukvalno ćemo da pobedimo svaki game koji budemo igrali, a posle gameova radimo ogromni Q&A gde ćete moći uživo da me pitate šta god poželite. Znači bukvalno smislite pitanja, spremite pitanja, dođite ovde i pitajte me šta god želite. Uskoro više informacija gde možete kupiti karte, kada se održava događaj i sve to ću vam najaviti nekim od narednih klipova, tako da obavezno pratite, obavezno ostavite subscribe. A za sve vas koji ste ostali do kraja, vi ako dođete, dobijate Rockfam majicu. Znači radit ćemo giveaway, dosta Rockfam majica, imat ćete šansu da osvojite i neku od majica, sub za sub, Rockfam ili Rockfam maskice koje su ostale. Tako da možda baš ti osvojiš jednu od Rockfam majica, a takođe, uz to ide autogram, naravno. Vidimo se sad, ćao, moram da odigram još jedan game. Ćao. Ajde, ćao.